Koji konvencionalni fakultet preporučujete mladima? Ne preporučujem ni jedan, ni na jednom ne može ništa da se nauči, što bi bilo od koristi za privatan biznis. Znači, preporučujem da se znanje stiče od dobrih stručnjaka. Ako te neka oblast zanima, dođeš kod najboljih stručnjaka iz te oblasti ili najboljih koga kome možeš da priđeš, da od njega učiš. To je, a ako hoćeš da imaš diplomu, da eto, si nešto završio sutra u tom poslu, da onda možeš da završiš neki online fakultet, ali ponavljam, u biznisu, privatnom biznisu, niko te nikad neće pitati za diplomu, nego da li ti znaš da radiš i ne znaš da radiš, da li ti možeš da obaviš posao ili ne možeš da obaviš posao. Mislim, to je u biznisu. Ako hoće da radi u sistemu, on treba da studira konvencionalni fakultet, ja ne preporučujem nijedan konvencionalni fakultet, jer ni na jednom konvencionalnom fakultetu ne može ništa da se nauči. Znači, ništa. Što će ti trebati za privatan biznis? Ali ako hoćeš ulaznicu za sistem, onda najbolje je da završiš neki privatni fakultet. Imaš ovih privatnih fakulteta koliko hoćeš, to se na brzaka završi, bam, bam. Razumeš, ne možeš da ideš na predavanja, se cimaš, častiš tamo profesora, dekana, ovo, ono, dobiješ diplomu, završena priča. Još, mislim, ko će radi u sistemu, njemu je, taj je, znači, pristaje da će da se bavi korupcijom. Onda, brate, odeš u neki privatni fakultet, tamo keširaš, on ti napiše retroaktivno da si studirao 3 godine, ne bi čekao 3 godine na fakultet, nego upisuj se pre 3 godine. To sve može za pare se završi, dobiješ diplomu i ti onda radiš u sistemu, završio si fakultet. Ali ja to ne preporučujem, ja ne preporučujem rad u sistemu.